I evo su. Puja i gruja. Vataju zalet. Dobar dan. Dobar dan. I evo su. Majstori za japanera. Ajde bre! Drkaj mujo, drkaj! Evo. Eto. Eto me budeš. Hoćeš kurac sada se točiš. Rudarski pozdrav, srećno. Pusti ga. Ljuta mašina, japaner. Šta ti ne nasjećenje? Idemo. Već je zgazio ovaj. To. Bele u kurac će oti. I opet idu u tunel. Op, idu. Juri! Sjebali točak. Ajde. Kako rudari vade rudu. Dobar, ajde. Ajde, dole. Gore, ajde. Evo ga, puja. Veš. Ko si dole? Pazi što je, snimi ga. Snimi dekija. Snimi dekija što je radio. Gore. O, možda da snimiš svi. Ja ne mogu da padam i dosta. Ček. Kako ne mogu da? Pravi bre. Sve ima zapisano. Steve tamo. I evo ga, Srki, desi Srki. Kao se kaže kad se ulazi u tunelu? Srećno. Gurni puj dole. Gurni da ga slika Srki. Srki. Gurni puj da evo kako pada kako slika.